prvo počeo od 60. godina 20. veka. On je tražio nove izražajne puteve u uzajamnom delovanju likovnih umetnosti i poezije. Čujte dve karakteristične pesme Eugenija Rejna. Prva je Manastir. Kod metro stanice Sokoljniki, gde se mesara tušti i gde je raskoljničko groblje bio manastir muški. Razvalinu iz ebedema strunim granjem 20. godina odredili za stanovanje. Danas se retko gde u takvoj zgradi obitava. Zašto se ja tamo uselih, da ne objašnjavam. Progonjen, opadnut, s jednom nogom u grobu, zamenio sam pevnicu za sopstvenu sobu. Kilometarski hodnik i 40 stanara, što kao Tverskom ulicom ceo dan tumara. Kod vrata su bili rešoji na plin. U tom zajedničkom stanu bio sam jedini Jevrejin. Prebivalište za noćne čuvare i invalide, gde se od čašice do noževa neprimetno ide. Pa ipak, kad god se moglo u domu sivom uz razumevanje i pozdrave, je tekao život. Zvali su goste i poslednju paru delili, lako spletkarilo se, pa kostilo, kao u društvu svakog. Ali su se razumeli i uvrede praštali. S desna je stanovao Adam, lukav invalid. Kucne mi ujutro zid štakom svojom pa uđe. Pa trškom mulja pod pisaćim stolom, gde sam držao boce od pića i kefira, za analizu kod lekara pogodnu bira. Davao sam mu flaše i sitniša ponekad. I tako. A s druge strane je zauzeta sortiranjem ribe i načetih kotleta iz restorana. Nije joj kucnula još ni 20. konobarica Zoja, majka blizanaca crnih. Pored nje stanuje raspop Georgije Strni. On radi u garderobi izdavačke kuće Goslit. I u književnosti je strašno znamenit. On je Šolohova video, Pasternaka znao, od Nobelovih nagrada Bakriš dobijao, Olješ jednom kaljaču pričvrstio, a ja sam znao da je tajno mrtve opevao i decu krstio. No nije uopšte u karakterisanju suseda stvar. Kogod je taj život okusio, on zna šta je tu šta, pošto je flaša votke i brlje što peče. A to da su ljudi vuci, latinski lažov nam reče, jer vuci nisu. A šta su? Ne znam. To će Bog samo znati. No ja vam takve dokaze mogu dati da bi zanemeo i najbolji bogoslov. Pa ipak, hvala za sve, za hleb i krov, onome što nam određuje sledovanje i sudbu tamo, onome koji nas daruje besramljem i sramom, koji nam skameni dušu i trpljenjem nas vida, ko nas uči običnoj pesmi i pesmi Aonida, onom kojim nam pošalje dom ili razvaline, da onda na nas val beloglav gline. Električni voz 040. U poslednjem vozu na praznoj železnici shvati za 15 minuta da si proživeo život po navici, da se završava tvoja maršruta. Izađeš do platforme da pripališ, a tamo već nikog primećuješ s bolom. Pijanac miran ko anđeo mali, rasprostro kožuh svoj na golo i vidi on pučinu ruskog mora, čašu zlaćanog vina i čuje kako mu iz belog sabora pevao pevo otačbina. U
u isto vreme kad je Rein pisao električni voz 040, Okudžava je spevao svoju pesmu o zrncima iz pucadi i grožđa. Zamolit ćemo Elenu da nas podseti kako ta pesma zapravo zvuči. Виноградную косточку в теплую землю зарою, и лозу поцелую, и спелые грозди я сорву, и друзей созову, на любовь свое сердце настрою, а иначе зачем на земле этой вечной живу? Собирайтесь-ка, гости мои, на мое угощение, говорите мне прямо в лицо, кем пред вами слыву. Царь небесный пошлет мне прощение за прегрешение, а иначе зачем на земле этой вечной живу? В темно-красном своем будет петь для меня моя Дали, в черно-белом своем преклоню перед нею главу. И заслушаюсь я, и умру от любви и печали, а иначе зачем на земле этой вечной живу? И когда заклубится закат по углам залетая, пусть опять и опять проплывут предо мной наяву белый буйвол и синий орел и форель золотая, а иначе зачем на земле этой вечной живу? Белый буйвол и синий орел и форель золотая, а иначе зачем на земле этой вечной живу? Reinov pesnički sadrug Dimitrij Bobišev, rođen 1936. Posle Puškina, Gogolja, Dostojevskog, Bloka, Belog, Mandelštama, Ahmatove i mnogih drugi, ambivalentnom odnosu prema večnom Sankt-Peterburgu 1964. godine daje svoj originalni prilog. Krilati lav sedi s krilatim lavom i gleda krilate lavove koji čuče u potpuno istoj pozi, zapravo na drugom kraju mosta, i gledaju ga kao i juče isto takvim očima. Svaki od njih drugog, a ne most, trećinom bića pridržava, a dvema trećinama se sam već spremao i možda će sada sa ivice što se oburvava preživelo bratstvo nemilo da napusti. Ali u parovima iz usta gvozdena šipka čvrsta, svakom je od njih u lance siline tako zategla beučuk trenja da izgleda ne može da raskine uspomene sa zaboravom spojene, napon i nepomičnost, ni dole ni gore, a da se ne razori organizam od železa stvoren sučelnika. Samo nežno đubre iz daleka po vazduhu vitla, glupost neka, ni ta mutnina sa kapija onih ne može da zamagli lik originala u želji da ispod površine roni što trza ogledalo kanala nečistom slikom. Nad prokopom krilati lav sedi s krilatim lavom i gleda krilate lavove preko puta u njihovoj pozi koja je nepomično ljuta, voleći možda mržnju tamo, on vidi popiju sebe samog. Stanislav Jakovljević Krasovitski, rođen 1935. u Moskvi, najznačajniji je pesnik ruske poezije undergrounda iz jedne od prvih grupa studenata Moskovskog instituta za strane jezike, koja se početkom 50. godina okupljala u stanu Galine Andrejevne. To je, kako oni beleže, mansardi s prozorima prema zapadu. Nalazili su se, osim studenata instituta, Andreja Sergejeva, Valentina Hromova i Stanislava Krasovickog, opšte priznati vođa grupe, student bibliotekarstva Leonid Čertkov i student biologije, počvenik, sledbenik Dostojevskog, Nikolaj Šatrov.
Grupa se raspala januara 1957. posle hapšenja Čertkova. Krasovicki je početkom 60. godina prestao da piše, pošto je postao pravoslavni sveštenik, danas kao otac Stefan živi u Podmoskovlju, odrekao se svoje poezije iz tog vremena sa obrazloženjem da nije dovoljno oduhovljena. Uništio je sve rukopise svoje, ali su njegove pesme na sreću bile poznate i sam izdatovske periodike, a i mnogi su ih ljubitelji poezije već znali na pamet, pamtili su ih. Zapravo, Krasovicki se poezije odrekao zato da bi mogao da oživotvori izvorno, istinsko, hrišćansko iskustvo koje neće biti zamućeno kulturom. Tako on kaže. Veoma pouzdani književni kritičar i eseista, također pesnik Viktor Krivuljin, čija je sjajna knjiga prevedena u pa ideji Enisa Uspenskije prevela o savremenoj Rusiji u svetlu opšte kulturne tradicije ruske. Jedan neslovenofilski, ali vrlo snažan pogled. Pogledajte tu knjigu ako imate vremena. Krivuljin smatra, međutim, dakle, da je poezija Krasovickog nesumnjivo jedna od najznačajnijih pojava u ruskoj kulturi 20. veka. Prema oceni savremenog istraživača Kulakova, Čerkovljeva grupa bila je pramodel novog modernog, to jest nedržavnog kulturnog prostora, pošto u sovjetskom društvu, kako su smatrali Četkovci, visoka umetnost nije bila moguća. Krasovicki se tokom posljednje decenije 20. veka ipak vratio pesničkom stvaranju. Svoje nove, svoje drugačije pesme objavio je u časopisu Ruska misao od 90. i u telavivskom časopisu na ruskom jeziku Ogledalo zjerkalo 2000. godine. Najzad svoje pesme je sada izdao u jednoj kraćoj zbirci pod naslovom Izbor u gradu Tveru 2002. godine. Mi ćemo vam ovdje predstaviti tri pesme iz njegovog prvog i dve pesme iz njegovog drugog produhovljenog perioda. Razlikuju se, a koje su bolje, koje su umetnički upečatljivije, sami prosudite, ostavljamo to vama, pošto je to, razume se, pre svega stvari i ukusa. Dakle, prve tri pesme koje ćete čuti napisane su 1956. godine, a posljednje dve 2001. Mrtva priroda. Kao pun prazan orkestar, prolazi staza violine. Na nju izbacuje musavi kontrabas opuške, večeri šetnje i večerinke. I sve što kažeš kad nekad ne razumeš. I sav orkestar je komplet mrtve prirode od furnira. A ko će u njih da veruje? I niko neće znati da su iza prozora foajea i u preletu marta opušci, večeri, šetnje i ljubavi. Sve to smireno spava u klopci kolonade. Gačci zastrašuju svet. Razdor je rešena stvar. Al gde je u preletu mart? I verujem, kad treba, vratit ću sve na pre, ne rekavši ni reč. Ukazat će se tramvaj, figura mu je mrtvačka glava. I ko violina staza dvorište preči i na njoj kontrabas ugrubo ocrtava opuške, večeri, šetnje i reči. Miševi su uvi pojeli zidove ambara okrečene, u rizi para od mraza, goluždrave šumske antene, a više njih i više Boga, na krovu što korača sitno, na 30. etažu, cjelijski miševi stružu plašeći sanjivu stražu.
Njihov svet ne zna za te rastanke puke. Kad dođeš do kapije, utrnulih nogu i počneš polako da odstranjuješ ruke, što ne bi uspelo ni Bogu. Zato će za dalek put domaći Bog, uplašen od kvrgavog panja, ispeći kolač sa stopama vrana. A tih zakovanih prozora davno je već uneto ime u belu knjigu zime. Poslednja nada. Kuću sam video, ispuzava da iskoči. Zatim je starila dugo vreme. Suzotočilice oči ukrasile temelje njene. A pored drvo izmiče. Sigurnom stazom, istim lukom ide Madonna i viče mašući lajkavom rukom. A po dvorištima se trude raznaježeno kučke u mraku i folirantima nude sentenciju o vernom braku. Okolo ni žive duše, samo aleja puzi tminom. I preprodavci se smrtno guše, obamirući za muslinom. Nađoh i svoj trag u toj tmini, moje se stope šire pletu. Onog ko portret moj sačini, nesreća stiže na svet. Jer iza kićenih ograda i ukrasa od odaliska obitava gruntovni vladar i sve unosi u crni spisak. Kraj Borja obalom od vesala rese, ledene vode na rubu zemlju škrope, gde jednoki sumrak jesen ostavlja bakarni stop. Kuda putevi odlaze tamo? Kud su se sve godine slegle? I sačekaj malo samo još. Beli će sneg ovde daleko. Jesen. Udaljeno brujanje motocikla i jesen se sve bližom čini. U svetu prijatelja i svagdašnjika tvoj pogled vidim u daljini. Tvoj lik po zidovima lovim u boji lišća, čas rujna, čas tamna. I mogu reći da volim parafe neba iz jesenjih jama. Godinu dana mlađa od Krasovickog, Natalija Gorbanjevska je od kraja 50-ih, tokom 60-ih i 70-ih objavljivala u sam izdatu pesme u obliku posebnih zbirki svezaka, najčešće godišnjih. Prva njena knjiga na ruskom štampana je 1969. u Frankfurtu na Majni. Danas ona to izdanje ne priznaje kao svoje, jer pojavilo se bez njenog znanja sa nizom pesama koje ona u to doba već smatrala nedovoljno dobrim. Zbog protestnih pisama koje je pisala povodom političkih procesa vođenih protiv pisaca i zbog učešća na čuvenim demonstracijama na Crvenom trgu protiv upada sovjetskih trupa u Čehoslovačku 1968. dospjela je u zatvor, a i potom na psihijatrijsku kliniku. Od 76. ona živi u Parizu. Njena poezija stvarana je pretežno u ključu savremene verzije klasične tradicije. Ima mišljenja da je zapravo nastavila eksperiment koji je započela Marina Cvetajeva. Čujte tri njene kratke pesme. U mom dragom 20. veku, gde je mrtvih više no grobova scena, moja nesrećna, večna ljubav neuzvraćena, sred ovih gojinskih maketa smešna je, nemirna, slaba i bezuba. Kao što je posle urlika raketa i rihonska truba. Baciti čini, skinuti čini, šta mariš te sve isto? I u krevet od trava i inih zanavek pasti načisto. Zamandaliti dom i dvore i pogled i slovo znano i samo slušati vetar zgore i njušiti jutro rano. Prostor ili nema tu prostora? Pustara
ili je to vrt anđelski, raskol ili mirnoga spora palisac spasonosni. Diskusije, najbolja škola ulova reči i pravog stava. A čutke gledaju s kolja oči nesaglasnih glava. Za kraj današnje večeri izdvojili smo dva velika ruska pesnika iz osobenog, rafiniranog Sankt-Peterburškog kruga. To su Aleksandar Kušner i Josif Brodski. Kušner je rođen u Leningradu 1936. Po mnogima, on je jedan od najvećih ruskih liričara druge polovine 20. veka. Svršeni filolog, 10 godina je i radio kao profesor srednje škole. Svoj razvoj je počeo u krugu Lidije Ginzburg, gde se tumačilo književno nasljeđe Osipa Mandelštama. Kušner je peterburški pesnik koji je inicirao školu ruskog neoakmeizma, inspirišući se pre svega pesničkim delom Mandelštama i Ahmatove. Viktor Krivuljin konstatuje, sledeći Mandelštama, Kušner traži čvrst kulturni oslonac u antici i klasičnoj evropskoj kulturi, kroz izopačeni sovjetski svakodnevni život, u njegovim stihovima se naziru crte velikih evropskih mitologema, ali od Mandelštama razlikuje ga svest o iskonskoj radikalnoj odvojenosti od sveta ovih večnih vrednosti. Uravnotežen i povučen po prirodi, on je u svojim poetskim inovacijama išao postupno, uvek na granici, ali nikada i preko granice zvanično dopuštenog. Zato je počeo od 62. svoje knjige objavljivao relativno redovno i bez većih problema, u čemu neki vide i potvrdu njegovog svojevrsnog konformizma. Međutim, on je 60. godina nastupao takođe i u Leningradskoj periodici sam izdata, i to ne malo. Čujte tri njegove pesme iz 60. i 70. godina. Jasna mi je slika 12. veka, 2-3 mora, nekoliko reka, ovde vikneš i tamo se čuje glas, tako da su laste uz pomoć kljunova mogle, prestigavši brodove sa mora iz Irske u Korndil da donesu glas. Šta je s našim vekom? Tama se ne diže. Šta je s pismom? Nikako ne stiže. Zalud pljušte vali mora zapenjena. Da li je kraj došao evropskog romana? Pa iz naših dana nestade Tristana? Ili, draga, više lastavica nema? Neko znaci panorame zimske. Neko znaci panorame zimske na oktobra ili novembra kori, što se vide ko kad dete piše pa pritiska, ili ko mraz u zori. Vi se znaci besmrtnosti duša jedva nazirete. Dobro, stana, za koga su tako lepa polja rušna? I te šume, i peska majdani. U duboku jarugu se spuštah, da ne padnem ukoso se kretah. Dole klupko jorgovanskih tmuša i kozice uzdizao pesak. Beše crven lila, žuteći se zarno, a u sve to zaslepljujuće beo. Jesi spreman? Šapnuh, nisam stvarno. Ni osvrnuti se nisam smeo. Nisam spreman ja na tu tišinu, ni na žive, osim traga njinog, na oblake što pune visine. Sam na senku njihovu jedino. Ni da kružim kroz neba bezmerje, da ko azot u vazduhu stojim i da ronim snežno-belo perje, ko visina delić neodvojiv. Daj mi snagu da gore izronim, razvedri mi razgovorom lica. Poštedi me. Ja nisam od onih za koje je taj blesak sitnica. Sin obućara planinski orao, čim se izlego,
pogledom preorao gore, logore, reke, karaule, vide tepih Rusije kako se naborao i poslednju šaru videti je morao i kremaljske crvene kule. Da li je sijala iznad grada, ne znam, u tom času na naselje sneno zvezda i kakve je boje ona bila tada i detešce u pelenama zlatno, da li je noktima već paralo platno ili je to samo izmišljotina jadna ili je stvarno kao duh da je šalje postrešila tada na obrazu malje promaja kroz otvorene dveri. Možda ćemo u opštoj gunguli, složili se dan, leto i žar se utuli, u njemu naslutiti lik zver. Mislim da vam govorim o Brodskom koji je kod nas već dovoljno poznat. On je od Kušnera mlađi 4 godine, ali je, kao što znate, 96. godine već umro. Pripremili su vam da na kraju čujete 5 njegovih pesama. Prvu od njih prevao je Milovan Danojlić, treću i četvrtu Miodrag Stanisavljević, ostale su druga i poslednja u mom prevodu. Pesma. Sanjivost prispela iz 7 sela, iz 7 majura lenost dotetura. I legoše već, potom zgasnu peć, prozor u sever oko otvorio. Zamrla kraj bara nečija kamara, put blatnja u beskraj, veslaj, veslaj, veslaj. Suncokret na stablo lice oborio. Jel to kiša leva? Jel to čeka deva? Upregnimo konje i pođimo do nje. Popićemo, leći na uzglavlja meka. Što toneš u muk? Što gledaš ko ćuk? Plot je šijac, jeli, kao crni jelik, a iza njega nas odaja ta čeka. Par konja i čezu, pa nek me povezu. Ne, dom nije ovo, već sopče jelovo, i list, i krug, i manastirski lug, bez kolibe, guma, ambara, u zamanju. Manastir je lep kad je s lica slep, a otac iguman upravo bezuman. Drveni Laokon planinu zbaciv s leđa, podmeće ih pod ogromni oblak. Svisa iz rta šibaju udari vetra. Glas bi da zadrži reči, zviznuši u predelima smisla. Propoštava se kiša, pretegnuti konopisa da pljuskaju niz leđa uzvišica kao u kupatilu opušteni. Sredozemno more podrhtava iza ogrizaka kolonade kao slan jezik iza zuba izbijenih. Podivljalo srce još uvek za 2 puca. Svaki lovac zna gde se fazan krije, ispod čega je meta. Iza današnjih dana stoji nepokretno sutra kao prirok iza podmeta. Tihotvoru, moj nemi tihotvoru, ti što sve uzde plašiš tegleći, kojim ćemo živom stvoru o životu i jarmu nešto reći? U ponoć gore visoko luna je kao jaje na oko. Ti odlomke grimasa i prašinu bezumlja stresaš u mašinu. Kako da taj brzopis po papiru, brzopis gušći nego sirup, namažem na krišku ili koru? Kako, moj tihotvor? Golombrzica, bezlisni gaj, na cink pleh liči mi nebo. U neparni oktobarski dan zaokružuješ datume sa zemljom. Ti nisi ptica, da odavde odletiš, aj kud bi. Ne možeš da se setiš jer si tražeći ljubljenu, već obišao svu vaseljenu. Zazimit ćeš tu kraj crnih naslova,
puštajući da te stud orlova, da te stud obrva i seći ćeš perom reči i slova ko što u šupi sečeš drva. I pred rečju budućnost iz jezika ruskog istrčava gomila miševa i skupa kida od slatkog komada da krcka sećanje, kao sa šupljikavog koluta sira da čupka. Posle tolikih zima svejedno je već šta je ili ko je u kutu kraj prozora za stolom. I u mozgu ne odjekuje ne ovo zemaljsko do, nego šuštanje samo, život što traje, kome se kao poklonu ne zaviruje u usta. Pri svakom susretu se kezi, mogu reći, od sveg čoveka vam ostaje vrsta reči. Vrsta reči uopšte, vrsta reči. Kao spoj između današnje i sledeće večeri, čiji je naslov Ubiše topolu pod prozorom mojim, danas ćemo završiti muzičkom interpretacijom stihova pesnikinje koja je mnogim samim izdatovskim pesnicima bila uzor, uprkos tome što je za razliku od njih bila sentimentalna. To je poznata pesma Marine Cvetajeve, Mnje nravica, ja volim, meni se dopada. Мне нравится, что вы больны не мной. Мне нравится, что я больна не вами. Что никогда тяжелый шар земной не уплывет под нашими ногами. Мне нравится, что можно быть смешной, распущенной и не играть словами, и не краснеть удушливой волной слегка, соприкоснувшись рукавами. Спасибо вам и сердцем, и рукой за то, что вы меня, не зная, сами так любите. За мой ночной покой, за редкой встреч закатными часами, за наше негулянье под луной, за солнце не у нас над головами. За то, что вы больны, увы, не мной. За то, что я больна, увы, не вам. Zahvaljujemo na strpljenju i izvinjavam se što smo danas prekardašili, ne znam kako se to desilo. Sljedeći put ćemo se držati vremena. Što mi govoriti? Pa ne, ali ja sam ovdje u Stanislavu. Elena, Elena Stanislavu. Sa škole. Sa škole. Oni su Diana. Da, da. Malo poetično. Ovo je sljedeće poetično. Da. Ona je mogla raditi svi.